even get to cross. I pozdravljene. Tako. I pozdravne. I dobro što ljudi da se nešto šplejsi i trenutno pijem vodu iz bokala. Nisi nešto. Lažeš. Ne brate. Lažeš, nisi ti nešto, ti si gaming. Ja sam gamer 1000, dobrodošli da ne igramo Payday. Dobrodošli da se nešto šplejsi i danas igramo Payday sa ovim ovdje pederima. Šalim se. Gledamo ja žensko, zanimljivo. Pa ne, zato si ti peder, zato što voliš muškarce. Ovo je nešto Play, igramo Payday sa nešto Play. Znači tako. Kako genijalno, aplauz. Inače igramo najnoviju mapu u ovoj igri, u ovoj igrici zove se Slaughterhouse. Slaughterhouse. Inače izvinite zbog glupog komentira, zato što se zezamo. Nemam pojma uopće šta radimo, tako da ono, fuck it. Ajmo. Šta mi sviraju? Vidite mi gajbu, ljudi, vidite mi gajbu. Na ovome objavljujem videoklipove, bre. Dobre, ne. Ne, trebamo ovdje budemo. Hit the convoy, kakav convoy, bro. Fuck. Zašto ja ne mogu? What? Zašto ne možemo da se vratimo nazad? Trebaš još jedan. Evo ga, moraš vamo, ej. Aha. Ko su ovi sine? The fuck? Ja, sad ćemo ovo... Hoću ja da vozim to sranje. Da, hoću ja, hoću tata sine. A, me stiraju. Au, šta ih je, sine? Udri. Udri, sinko. Kill it with fire! Šta se dereš je? Kad bi imao bombu sad da im bacim. Koji genije, gledajte da je drži bicikl, pogledaj. Ko ti? Wow, pazi. Tenkovi, pazi. Što se dereš je? Idem ja sa šotkom. Jel ovo overkill, brate? Da. Nismo ni krenuli, brate, da vidimo gdje su oni nas već gađaju, gledaj. Ja sam već low HP, i Ljuba i svi. Ja nisam, ja sam najbolji. Gledaj kako me... Au. A kad se trpaš tamo, ko ti krije? Što se trpam? O, lepo ti rekao. Neću mi se da se... Koga trpaš tamo da ne treba? Slušaj ovo. Sidu da dobiješ. Ovo brate ko da siluje neko, tako se dere. A jebi ga, taj tako. Gle ove, brate, samo ja ostavljam ovdje živ, šta je ovo? Šta se trpaš? Payback. Nemoj da stavljaš bre ono... Umrću. Au, taman da te oživim i umre. Da si Neša Plays. Čuvajte me. Tu odigrao. Čuvaj me guzne vlake. A prvo rešite ove. A ne, fail. Dole sam. Čuvajte mi Ljubo, guzne ovo vlake. se igra s mozgom, bre. A ti nemaš mozak, čuti. Odlično. Hoće neko ammo bag da sad, evo ja Ko nije provalio bicikl? Ja sam sad ammo bag, fail. Thank you, buddy. Niko ne stavio biciklu, ne. Motherfucker. Da je stavio biciklu. Možda bi mogli ovo da... Kada idemo, pa dođite, siđite ovdje. Do ovog armor. Ajde ovdje. Armor. Koji genije zakucu kamion, bre. Stvarno. Pa to smo mi napravili da ne mogu prođu, genijalac. Sam sebe uvredio. Koji si ti kraj. Sad ću ja da vozim bager, sad ću... Sine, gledaj ovo. Gledaj ovo je. Skači! I ne mogu da skočim. Ne mogu. Lol fail. Ovamo ljudi. Ja možda treba na ne treba na bager. Ovamo. Ne, fail. Evo vamo skoro. Moramo dole. Kako su se polomio? Ovaj vozač nije živ više. Vidi svinje, Rtata. Sine, pa imam za slavu koliko hoćeš. Ima bre da se našderemo, sine, sad je ovako novogodišnji praznici. Božić, Uskrs, Božić i ta... I tako ta sranja. Da. A šta mi sad, pogled kamion kako je stao, znači... Pratite me, ja znam što radim. Staviš eksploziv. Pa ljudi, pratite me, znam što radim, imam diplomu. Ne, bacim. Ja ne znam ziditi. Genius. Wow. Au, brani me, Ljubo. Ne mogu ni mogu. Odakle? Ko svinje, gađaj me ko svinje. Ja nemam pojma di se, ja se vrtim u krug, lol.
Umjesto da se vrtiš bolje na Će pomogu. neko da... Brani Evo, tražim. Čekaj. Evo ga. Ima neko ammo bag. Imam ja. Stavi ga. Mi tu. O, brato, da. Čuvajte. A kako mene skida? Dolaze sa svih A ja sam im prvi na listu. Nabite su čošak i odakle je Lego pušak. stav. Gled, ovo nije. Wow. Lego stav, spava mi se. Lego sam... Aaaa, gotovo je. Rage quit. Wow. Ne, gotovo. Ljudi, Ne verujem. jebeš ovu igricu. Ne, ovo bi mogli pređemo, ovo nije toliko teško. Mogli bi, da, mogli. Ok, Ajde, ovo će biti fail broj 1, idemo sljedeći. Fail nakon faila. Aj stavi bridge na overkill. Kažu, piše da su na hard više ljudi prešli nego na normal. Glupo. I pokušajmo opet da pređemo ovaj dan. Dobro, onaj prvi deo smo, dok nismo došli do kamijona, to smo onako okej prešli. Da, ajde napravimo opet. Dobro da. Sine, 9 sati. Je. Pa ti da spavaš bebu jedno. Bitce. Ok, gledamo cijelu akciju. E, ovdje ćemo. Ja ću biti ovdje, gledam cijelu akciju. Nije ja, ona kao... Da vidimo odakle će ovaj dođu u bager. Ja ne vidim transport. Bager je prazan, da vidimo odakle će ovaj dođu. Da ga. A tak, probajte da ih roknete u šotorku. Ovo je bug. Lik se pojavi samo u bageru. Gledaj sad kako ti zakuca. Pau! Aj sad ovamo na O, stepi. pasite vamo sad. Ja ih ovdje čekam šotkom, ljudi. Sad će da dođe ovih helikopter. Pazi! Ajde negdje. Beži, sad će dođe ovih. Daj da pobijemo ove. Gledaj ovo. To ljubo majstore. Pa se pametni. Ko će da ide da ga oživi? Gledaj, svi čekaju mene. Ma koga bre? Koga jebe? Koliko ih je? Ne. Polako ovdje. Ajde, gotovo mrtav. Ne. Kako ti? Slušaj me, vraći si ti ovamo, treba nam jedan plus ovdje. Sorry, brate, pokušao sam, ali... Vidi ga imaš dobru masku, brate. Neki dinosaurus. Grrr. Dino. Mačak. I čekaj kako se ja sad spawnujem. Ajmo, Richard. Čekaš nekih 3 minute. A ne piše mi niga na broja. Ljubo, sponeš s rukama. Ne odbrojava, ne znam zašto. Ua su me iskidali. Pa nemaš dovoljno ruku. Ajde, svako čuva, neko čuva svaku stranu. Tu i udari rukom samo. Kucam, ne gledam. Kucam, ne gledam. Vidi njihovo svetlo, brate. O, ne. Opa! Kušta. O, jebi, ne vadi. Mrtvi ste! Gotovo! Ajde, ti pesimist jebi. What the fuck? Kakvi ste vi useri? Čuvaj vratova! Alo! Da, a daj susku municiju. Desno, Ljubo, desno ta vrata. Dobro. Šta se spomnujete ko Justin Bieber? Ko Justin Bieber? Pazi leđa, Nešo! Leži. Help! Nešo, stepenici za tebe. Pa neću iza Bravo. mene. Kako iz mene se... Prozor! Ju vidio. Iza mene je brate zid nešto. Čuj se. Ali dobro, ja ti gledam onako u 3D-u, pa mi se kamera onako... Pazi. Pazi leđa! Brate, pa kako? Brate, koliko ih je! Šta ih je? Jebi ga, ipak igramo na overkill, pa ono šta... A ste vi izvalili da ste trebali da plantate bombu i niste. Ok, umiram. A čekamo da se vi respawnujete, A genijalno. nema, ne ističe vreme. A fail, brate, moramo se... A, taser još. Odakle? Ljudi, realno, jebeš sam ovu taser, igricu. ubio sam. Jebeš ovu igricu. Da, Pa nemaš ni granate ko čovjek, da. stvarno je. Vjerojatno na overkill se ne možeš... Pazi, sve ljubav. Toliko tome. Na overkill se očigledno ne mora respawn. Sesno me otvori se jebem tusta. Ne radi. Radi, gle stvarno. Tebe sluša. Gle avion, provali avion. Da, bre. Wow, ajde odbori. Ajde, oboj. Ajde ja da pokupim nešto s bušilicom, branite. Nemoj. Moram, branite me. Ajde, branimo se. Čuvamo ti guze dlake, ajde. Pazi. Pa ne znam ja, može i jesi peder, čim se odmah misliš na to. Nije nego sam preveznjak, ima razlike. Da, ja bih rekao ono drugo. Da, ima razlike. Da, probam.
Gdje rašujete? Su se dogovorili da ne, Oooo, ne. Medikit. Mama. Pomozite mi, Čuvam te, pada. ajde, penji se nešto, čuvam te. Teo sam da popravim ovo govno. Nema šanse. Au, bušilica, moram da idem da rizikujem. Mora da rizikuje. Rizikuj. Neko mora da rizikuje. Rizikujem. Ajde ti rizikuj, obično crci prvi prekinuo, ti si... Stižu. Evo ih, pazi, ajde, brzo. A nešto nisam čušnuo, ajde, a koliko se sporo popravlja, ajde. Sad me neko ubije, gledaj sad. Brže, čuvaj. Dakle ovaj. Ljudi. Plento, To je to. pardon bre, popravio. Kaže plento je. Naviko sam na CS, bre. Kanteraš. Interesno, ne? Čuvajte ove ovdje dole. Evo, vrata, pazi. Ja ću šotkom. Šotka je najbolja, brate, ovdje. Da, Jeste, da. A kroz ovaj smoke vidiš samo lampice, realno. Pa to ti je najbolje. Ja ih kidam ovdje. Dobro, ovog sad nisam vidio, ovaj nije imao lampice. Ajde. Ja ne vidim nikog ovdje, ja se način. Ljudi, ako bušilica, neko će, ja neću više da trčim. A mora neko, brate, ti... O! Što je ovaj lik uradio? Ne Skače izleći! Tomo, ne izleći. Ne brini, imam ovdje štek, ne mogu mi ništa. To mi tamo. Kako mu prsla glava, brate. Gle ovaj pao dole. Pijan. Jao, ali ima neko, nema niko emo. Evo. Razvalio sam mu jajca. To boli, brate. A ja, da, neće moći imat dice. Koga jebe? Koga jebe što on se kači s nama, brate. Gle ovog! Kako se deru, sine. Ma koga? A hoće to kad ih ubiješ, a? Neko, evo, džemovalo su ovo. Haha, čekate mene, pa ja neću da idem. Aj, brate, ti si ovdje najiskusniji po pitanju Ajde, jolo. brate. Svaki tim ima jednog koji ide da umire za ove ostale. Normalno. Svašao. A samo da imam granatu, brate, znaš kako bih rešio? Ne idi nešto, molim te, nemoj da ideš. Ja, evo, izlećem, ljudi, branite me, ali branite me. Branim, ajde. Pazite leđe, pazi, ko je? Branite me. Pa mi ovdje umiremo. Pa vi umrite. A ovo je assault, tek sam sad izvalio, bravo za mene. Bravo s tebe. Hipsteros. Popravio. Odlično. Sljedeći put Luba ide. O, gledaj šta ih je, uleći. Ne, ti isto sljedeći put idem. A jedan vas se penje tu. Ljubo baš ispred tebe. Iza tebe. Gle stvarno je iza njega. Jevo. Ajde, ovo je dobro, možemo da pređemo. Ljudi, nemaj ammo bag, stavljaj ammo bag. Evo ja ću. O, su Dođe vamo, stavi ovdje da su ova tela. jebi. Odlično, dobro. Treba i meni. Ovo ja ću da legnem je. Ja ću šotku da koristim, brate, zato što... A realno, dvojka je bolja, pa ide 2. Pa jebi ga, nije Što je novo, to je bolje. A brate, daj mi ti pare. baš. I opet se zaglavilo u govno, ja ne verujem. Jevo. On namjerno da... ljudi, idem ja. Ajde. Jolo. I sad će on da umre, jebi ga, nisi ti ja. Jolo sveg. Čuvajte me na vrati. Čuvam Čuvajte te. me. Guze dlake. Da, za njega ne izleću, ja kad sam išao njih milion. Čuvaj me. Lol. Aj, reši to sam ko ja. Svi Za koliko sekundi, pogledaj. Nije video. Nemam pojma, brate. Ajde, ja ću ovdje dole da stojim kod ovog. God Treba damn sad da it. se završi, zato njih i nema. Nema assaulta, slobodno može idemo dole. 50 sekundi, au, evo ih. Shit, beži. Ja sam baš low. Kako me kida. Nešto, ostani ovdje onda. Vrati se, Betus. Nema ih nešto, jevo. Sad će nagare, brate, sad će da navale njih milion. Znam. Ajde, pukni, 30 sekundi. Special units, oh my god. Nadalje. Pasvali smo ga. Vrati, sad da prođemo. Reputation level 17. Ajmo wait da prođemo. A vidi ispod stola što su se 10 uštekli. sekundi. Pogledajte me ispod stola. Pazi. Čuvamo. Ljudi, pogledajte me, ne mogu Evo mi ih. ništa. Evo ih. Assault. Salt.
Silaze. Ja ću ostati ovdje ispod stola, da vidim za koliko sekundi. 4, Jo, 3, tank! ste ga rešili? Ne, brate, tank. Opala. Uzimam zlato. Jao, brate, ja gledao sam mnogo slow, brate. Taser nam se penje, ljudi bre. Ma penji i ti njega. Neko me kida i to jako. Pa kida i ti njega. Eto. O, dole su krenuli. Ljudi, dolaze nam od ozdo. Ajde uzimajte. Dobro, ubio sam ovog tanka. Vikam, Vex, ljudi, torbe, uzmite torbe. Ne možemo, brate. Ja ne mogu. Ima- Možete, ja. ali nećete. Imam ja ammo bag. Ne možemo, stvarno, brate, znaš koliko ih je. Ja ne Pa mogu. ja ih rešavam ovdje dole, znaš koliko ih je ovdje. Ja ne mogu, Ko me kida? Ja ne mogu, sam low, brate. Kako se ne vide, brate. Evo ih, ja A samo granatu, vidim u granatu, glupu granatu, Ne, brate. Lego sam, jebe. I štit, Evo. pa da. Lego si da spavaš. Pa mnogo sam umoran, brate, tebi crveno je. Hoće to od snimanja, a? Da. Tomo, zaleti se na štit. Aj, daj, da ja kupim. Ubite ovaj štit, ubite ovog sa štit. Skupio sam. Ubite ovog sa štitom, malo. A, mene kupi. Odakle? Sa svih strana. Nemam municije, brate. Mrtav. Nisi mrtav, ajde izlazimo. Ko može Već. pokupi ovo sranje, pokupi. Ja sam pao, pa da. Ja sam skupila. Super. Ja sam pao. Pa. Ajde, pustite mene, Nije dobro, moramo na drugu stranu. Bežite, ja sam mrtav. Ljudi, Morate ovdje kod mene, ajde. Uspucam vam, ajde. pazi ovamo, Pazite, imate putra. A ljudi, brate. Nemo, gotovo, mrtav. Dolaze vam odavde. Kako, brate, kako? Blizu, tako da ne. Kako? Može, brate. Aaaa. Nubovi smo. Tako blizu, tako dole. Dobro, ovo je bio treći, znači to je bilo to od ove epizode 5D-a, The Haste, nadam se da ste uživali i to je bilo to, uživajte, pozdrav!